ali si kačio malo one sise. Jesam, kad je meni toliko upije. To za Venu. Veno. Nije za vreme. Dobro. Rahlo. Dobro si ga. A tu, a? Au.
Op, stani! Aj, šta? Opa! Hajde, hajde, hajde. Samo uspori, ne se zapedlat sad. Uspori! E, dobro, ajde. Dok se ja popnem, kuviš. Evo njega već ovdje. Ugh.